Mi se ne mirimo samo sa tim da lečimo posledice, mi želimo da radimo i na uzrocima, zbog toga smo obučili gotovo 3000 žena i muškaraca u celoj Vojvodini koji rade u policiji, tužilaštvu, zdravstvenim, obrazovnim, socijalnim institucijama da bi se izborili efikasnije sa ovim problemom. A uveli smo jedan program koji je potpuno jedinstven u ovom delu Evrope. To je program kroz koji pokrajinska vlada finansira jednu godišnju platu žena koje su kao žrtve zlostavljanja napustile porodicu i pobegle same ili najčešće sa svojom decom u sigurnu kuću. Jer nije dovoljno samo da se žena skloni od zlostavljača, neophodno je da se obezbedi i ekonomska egzistencija. I mnoge žene se i ne usuđuju da napuste zlostavljača i siledžiju zbog toga što nemaju način da prehrane sebe i da prehrane svoju decu. Zbog toga mi finansiramo godišnju platu kod poslodavaca koji žele da prime te žene. To je izuzetno povoljan aranžman za veliki broj poslodavaca i na taj način uspevamo i da rešavamo problem i da praktično sečemo mnogo dublje taj problem u korenu nego što bismo činili samo kroz mrežu sigurnih kuća. Dakle, obezbeđivanje ekonomske samostalnosti žena kroz mere kojima sam govorio, obezbeđivanje stručnih ljudi koji omogućavaju da se problemi rešavaju brže. Recimo u Somboru imamo taj slučaj da su praktično poluprazna sigurna kuća jer mnogo brže i efikasnije danas reaguju nadležne službe zahvaljujući saradnji sa nama nego ranije i mreža sigurnih kuća čine jedan paket koji će omogućiti da budemo mnogo srećnije društvo.